a još me više voli kada boli je... Dobro, dobro. Video godine, kaže Guh. On je ladno, lik izbacio, teora, oni jedu. Znači, lik je legit izbacio kako ono žvaću hamburgere 20 minuta. Respekt, mislim, ono, peti u treningu, njega boli uvo. Realno. Još ako mu je zelena monetizacija, teora, on je lagan. On je lagan. On je lagan. Ok, imam bolji video na koji možemo reagovati. Evo ga, novi video od Kekija. Vidi ga, Keki! Prekid saradnje, znači ovdje ispričao šta je bilo sa Simijem. Ajde da vidimo. Like i subscribe za Kekija, novi početak. Kaže, prekid saradnje, novi početak. Baš me zanima da vidimo. Lik je ladno, brate, se u fotelju. Izgleda, brat, kao da je ono izašao iz 2001. godine. Ajde, gledamo, moramo, stvarno je objasnio s ovom frizurom. Ljudi, dobrodošli u moj prvi video. Za sve one koje ime znate, još jedan veliki pozdrav za one koje ime... Ne može, Superman Čarap je objasnio lik. Ne znaju, ja sam Strahinja, poznati kao Bata Keki. Bata Keki. Snimam ovaj video malo smoren, moram da priznam. Jer iskreno imam i razlog da budem smoren. Pre početka ovog videa... Sad će krene drama! Guh milioner, nisam još ljudi, treba nešto manje od godinu dana i tu su. Želim da kažem svim ljudima... A Guh flexuje u mom chatu, došao lik da ono da sere kako je milioner. Kakav debil. Koji su mi pisali na Instagram. Ego, klasičan ego tripper. Jeste, on i baka ono dva debilka najveće. Ajde kažemo svim hejterima koji su mi pisali na Instagramu. Keki izdosi Simija, Keki pičko, pa mi vas 1000 napiše slovo L, ne znam, prodosi se, pičko, bla. Što su biro džaranje po kitu. Bla, bla, bla. Želim da kažem, da pošaljem poruku svim tim ljudima da mogu da mi popuše kurac. Pa, prvu stvar, a drugu stvar da ne mogu tek tako da pričaju neke stvari jer ni oni ne znaju, ja verujem da 99% ljudi, 99,8% ljudi ne zna šta se tačno između mene i Simija desilo i ne možete tek tako da osuđujete druge ljude. To je prva stvar. Druga stvar, što se tiče samog mene i Simija, Sim i ja smo pre bili bukvalno nerazvojni, 24 sata. Meni je teško da gledam ovaj video zato što ja znam šta se desilo i onda kao... Zajebano mi je zato što znam šta se desilo i onda gledam, a ne mogu da komentarišem na live-u, moram da ostanem suzdržan da ne bi ja sad nešto rekao što ne smem, zato što ne znam šta su oni rekli javno. I onda, prošli put kad smo se ja i Simi ono posuđali kad sam pričao, ja sam bio u fazonu kao, a ne druže se više Simi i Keki, bla bla bla, i onda su svi pišali kao, čoda od ruko, one Simijeve kidare u četu su pisale kao, čoda od ruko si, čoda drukara. Razumeš, i onda kao, mislim, boli mene kurac šta pišu Simijevi klinci i to, nego mi je bilo glupo stvarno jer sam se ja osjetio kao, aj neću ja da pričam neke stvari koje možda ljudi stvarno nisu znali. Nisam znao. Pisali. Šta sam rekao? Pa 24/7, bukvalno svaki dan snimali klipove, zabavali se, sprdali se, išli po restoranima, po, ne znam, kad završimo klip, odemo u spa centar, često smo znali da odemo u Soli Mio da chillamo. Koja je poenta ovog razgovora i poenta cijele ove priče što ja snimam? A mora više da gleda u kameru, to je bolje, realno, kad gledaš u kameru. Jeste da me dosta vas osuđuje i dosta vas mi piše neprijatne poruke. U smislu da sam pička, da sam izdajica, da sam ovaka, da sam onaka. Pauza, izvinjam se. Mik je napisao, igraj nekad tenis Alex u live-u. Mik, brate, moram da ti kažem, svaki live si tu. Viđam te stalno, jer zapamtio sam te po ovim loptama što imaš u imenu. Moram da ti dam moderatora, brate, majke mi. Svaki live si tu, zaslužio si moderatora. A dosta vas ne zna šta se tu tačno desilo. Sama činjenica što si mi na posljednjem pitanju šta je bilo sa Kekim i Bibijem, nije htio ništa da odgovori i njegovo obrazloženje je bilo kao ništa, ljudi, to je došlo do prekida saradnje, okej. Došlo do prekida saradnje, stvarno, ja nemam šta da vas lažem, Sim i ja više ne radimo zajedno. I jeste, tačno dobijam isto često pitanja, Keki, šta je Sim i Em, je se čuješ,
Tu su ona kao malo pozitivnija pitanja u smislu gdje se ljudi zabrinjavaju što me ne viđaju sa Kaže Drkenzi, lik uzo helanke od Keve i obukao. Da, outfit mu je malo slomio i kao blej u fotelji, kao da je neki ono narkoboss. To ne kapiram baš kao što. Čemu ovo, brate, setup kao stavio fotelju u praznu sobu i seo, znaš, kao Godfather, znaš, kao... Simi mi je zajedno. Ali, rešit ću ja to. I ima ove brkove, ono i to, znaš, izgleda kao neki krimic, krimos. Kao što su, gde je Simi, jesi čuo što Simi je, jeste i dalje dobri. Ljudi, mi se nismo posvađali, samo smo završili saradnju. Jedina stvar u celoj toj priči je što je meni krivo što se mi nismo čuli od tada. Da je tačno da se nismo čuli i videli, uopšte. Kaže Čoda, a zapravo izgleda kao bugarski prodavač parfema. Brat, prodaj antifriz na granici sa Bugarskom, to je on, to je on. Od kad smo završili sa saradnjom, jeste. Jesmo se sretali, smo se po teretani par puta. Ali iskreno mislim da ne možeš da budeš prijatelj sa nekim i da imate saradnju. To je mnogo teško. Znači, ako ste prijatelji, bolje da ne mešate posao u to. Jako teško bi bilo da kada umešaš posao u prijateljstvo, jako teško kada to se ispostavi da bude dobra stvar. Jer znate kako kažu, ono stvarno čuvena u Srbiji, ne znam da li to, pošto me gleda dosta ljudi ovako šire, u Srbiji kažu družba je družba, služba je služba. Brate, ako se družite i mešate posao i drugarstvo, mnogo je teško. Ja, recimo, i moj kamerman, Igor Mijović, smo imali mnogo puta probleme jer Igor je meni, ko zna, onaj crni dečko što liči na Muđu, on i ja smo stvarno dobri. I kao mnogo puta nam se dešavalo da imamo probleme jer dečko ono neće da me ispoštuje za neke stvari ili ja njega neću da ispoštujem, a on očekuje da hoću zato što smo prijatelji ili očekuje da može zato što smo prijatelji da ono dobije neke benefite ili tako nešto. Brate, ne može to tako. Puta to se sećam i... Tirorska kobasica, ono, da. Ono su se javljaju jedan drugom desima, ne mogu da verim. Da se sećam, brate. Tu popričali i sve okej. Okay. Znam da je bio podanik. Imran XZM, hvala za subscribe, ljubite brat. Hvala ti što si uplivu u jato delfina. Idemo do 120.000 sabova, koliko nam fali jebot? Fali nam skoro... Fali nam malo više od 500. Znači 548 sabova. 547, ne, 546. Hvala vam, ljubi brat. Svaki put kad sam ga viđao... sama činjenica što on nije htio da priča ništa malo šire u toj temi na live streamu, jeste da ni ja sada u ovom klipu neću pričati ništa o tome, niti imam razloga da pričam vezano za to. Jednostavno, samo sam želeo da se obratim na tu temu i da kažem, jer ja dobijam negativne poruke, jer sam ja ispo kjer u toj celoj priči, jer sam ja, razumete šta ću vam kažem, mene ljudi osuđuju, mene ljudi napadaju, a niko ne zna šta je istina. Želim da to javno kažem, da je Simi dosta uticao na tu moju, ajde da kažemo, popularnost, iako ja nisam nešto ultra mega popularan, ali on zaslužuje tu zaslugu da mu ja kažem hvala brate, hvala što zaslužuje tu zaslugu. Mi otvorio puteve u smislu da ja mogu sada krenem da snimam za YouTube, da ne znam, kad me neko sretne da mi kaže gde si Keki, da kad prođem istu ulicu da me pita je Keki može slika, može, nije problem. Da, hvala ti na tome. Uglavnom, poenta priče, svi mi ja se nismo posvađali, već jednostavno nismo našli taj neki zajednički jezik da bi mogli da nastavimo dalje našu saradnju. Ali jebi ga, ja nisam mogao da utičem na to da i dalje radimo zajedno, jer jednostavno nisu nam se poklapala mišljenja i to je to. On je odlučio da mislim, nije on odlučio, obojica smo rekli, ono kao, nismo ni rekli obojica, mi nismo ništa ni radili po povodom tog pitanja, jer opet vam kažem, ne želim da ulazim dublje u tu temu i ne želim uopšte da se ta tema pokreće. Ako bude bilo potrebe, ja nemam ništa protiv da pričam o tome, ali bolje da ne pričamo za obojicu. Znate šta je fora? Krenuo je da se ponavlja. Poenta je da u ovom videu je on trebalo da ispriča, znači on ništa nije ispričao ovdje. Ja čekam da čujem i dalje zašto su se oni posvađali, šta se desilo, ali lik ništa ne govori. Ne razumem. Moramo da ubrzamo ovo na 1.25. Ne znam da li će gledati ovaj video, možda ćemo neko sigurno poslati.
Želim mu se zahvalim, što mi je otvorio puteve u smislu da me dosta vas zna preko Simija, dosta vas me videlo u Simijevim klipovima, odmah sad sve pišete kak ne znaš da pričaš. Dosta vas me videlo u Simijevim klipovima, dosta vas me videlo sa Simijem dok snimamo klip, dok negde sedimo, pijemo piće, jedemo. Vukajlo, hvala za sub, ljubite brat. Me dosta vas ljudi zna. Ludi paša, ludi pa šta, hvala ja za sub. Ja sam o tome vrlo zahvalan. Ju, ja sam morio od priče, čoveš. Želim mu se zahvalan. A, morio se od priče, li. Svemu tome. Da, da ponavlja, opet. Boš malo se smanji to! Hvala! Ništa! Eto, ne mogu ni video snimati. Uglavnom, što se tiče drugog naslova mog videa, novi početak, jeste. Novi početak. Okej, znači nigde nije rekao šta je bilo. To je, vrat. Ne vam kažem da Keki kreće da snima za YouTube, da... Dajmo da je malo ugušiću se čovječe. Želim vam kažem da Keki kreće da snima za YouTube i da sam jako uzbuđen, da je u meni non stop neka ta... Non stop me udara neki adrenalin, no... ne znam. Jednostavno, ne znam kako da mu opišem sad svoje... 9 minuta ništa nije rekao. Ja znam, mislim, gledajte, ja znam, Keki, ono... Sad krenuli smo ono da pričamo baš sve to i lik i stvarno, mnogo mi je drago što je krenuo da snima. Pa, jer ima dobar osjećaj za YouTube. I kao... Mislim da, s obzirom to da je bleo dosta sa Simijem, sigurno zna kako se to radi. Ali, brate, trebalo je da kaže iskreno, trebalo je ili da kaže otvoreno u videu kao šta se desilo, ili da ne priča ništa, da ne izbaci ovaj video uopšte. Jer kao, koja je poenta ovog videa, razumeš? Ako će da izbaci ovo, WTF, ne kapiram, ništa nije rekao, ljudi su svi čekali da čuju šta se zaista desilo, jer Simi nigde nije rekao, e, ne družim se sa Bimim i Kekijem više zbog toga i toga. Simi je samo iskulirao, rekao je kraj saradnje ovo, ono. A šta se desilo, brate, kao zašto niko neće da kaže javno mi nije jasno, ono, what the fuck, buras. Golden Ito 19. rođendan.